Poštovani gledalci, kao što sam najavila, gost ovog jutra sa mnom u studiju Milan Antić, predsjednik Udruženja građana Vizije. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam na pozivu, dobro jutro i vama. Pričamo o dva važna projekta koje realizujete u saradnji sa organizacijama, institucijama. Prvi projekat je Prihvati razliku, drugi projekat se bavi podrškom i inkluzivnom obrazovanju. Evo da počnemo od ovog prvog projekta, da čujemo kada je krenula realizacija i šta je ono što je najvažnije. Evo je ovako, projekat Prihvati razliku, Udruženje građana Vizija realizuje zajedno sa Centrom za kulturu iz Dimitrovgrada, a finansira Kancelarija za ljudska i manjinska prava Vlade Republike Srbije. Taj projekat je već pri kraju. Imao je znači za cilj da promoviše toleranciju među mladima, pre svega na društvenim mrežama. I u sklopu ovog projekta mi smo zajedno sa Centrom za kulturu, Dimitrovgrad, odnosno sa Narodnim pozorištem Hristo Botev, realizovali jednu pozorišnu predstavu koja je igrana, kažemo, još pre jedno mjesec dana. I sada se projekat, da kažemo, privršava. Mi smo u okviru tog projekta, osim tih nekih pozornih predstava, imali i radionice sa mladima, obuku nekih vrtićkih edukatora, obišli smo sve opštine Pirotskog okruga, odnosno sve škole, srednje škole. I projekat je dobro prihvaćen, imamo tu neka pozitivna iskustva. Šta je praksa pokazala? Da li ima vršnjačkog nasilja, naročito što se tiče interneta? Pa ima. Znači, mi smo radili u sklopu projekta anketu i deca su, da kažemo, anketa je bila anonimna, nadamo se su deca bila iskrena. Znači, u onim mlađim razredima su se, da kažemo, prijavila da su imala neka zadirkivanja, nakon deca kako se zadirkuju. Međutim, već u starim razredima, pogotovo u srednjoj školi, dolazilo je do nekih, da kažemo, ozbiljnijih uvreda u društvenim mrežama, pa se to klasne to i prenese, da kažemo, van društvenih mreža, na ono, neke tuče, neke prepirke. I to je to. Mi smo radili sa decom, radili su tim psihologa. Mislim, nadam smo da smo uspješno realizovali ovaj projekat. Kažem, on je krenuo još 1. juna da se realizuje. Razvoj će se još par dana, pošto se završava sad 1. decembra. Iskustva su pozitivna i ja se nadam da smo uspješno odradili taj projekat. Koja je vrednost ovog projekta? To je projekat male vrednosti. Kad Kancelarija za manjinska prava daje sve projekte u vrednosti od 200 do 300.000 dinara, tako da ovaj projekat koji ima neku vrednost oko 240.000 dinara, tako da to ne kažemo projekat jedne male vrednosti. Dobro, da objasnimo građanima, prosto to kad se kaže da je ministarstvo dalo određena sredstva, neko će reći 230.000 nije malo, ali svakako tu treba uključiti sve i psihologe, treba obezbediti i ručak i tu neku užinu za decu i sve ono što podrazumeva, ali tako, na to se najviše troši sredstva. Pa da, sredstva se troši, znači dobije prvo ljudi koji su angažovani, znači psiholozi, pa smo u okviru ovog projekta imali smo pozorišnu predstavu, pa smo tu morali da platimo režisera, pa zakup sale, pa glumci su imali 30 i više proba, pa mi toj deci koje dođe na probu, pošto uglavnom gledali bili mladi glumci, pošto oni su rade amaterske, volonterske, znači morali smo da im damo, ne znam, neku užinu, neki sendvič, neki sok. I ono kad se skupi 6 mjeseci, to ispada, znači, da kažemo, jedva skrpilo. Tamo se uklopi, da. Želimo vam uspješnu realizaciju ovog projekta. Drugi projekat je servis za pružanje podrške inkluzivnom obrazovanju. Ovo sprovodi grad Pirot u saradnji sa Udruženjem građana Vizija. Tu je Udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima. O ovom projektu smo pričali ranije, pre otprilike 2 mjeseca, ali evo da čujemo dokle ste stigli sa tim projektom i kako ste vi zadovoljni sa ovom realizacijom. Evo da krenem od zadnjeg pitanja. Znači, mi smo prezadovoljni, ovim, da kažemo, realizacijom projekta. Samo da objasnim vašim gledalcima. Ovaj projekat finansira tim Vlade Republike Srbije za socijalno uključivanje, takozvani tim SIPRU, a donator tih sredstava sa kojima se ovaj projekat realizuje je švajcarska vlada. E sada, grad Pirot je nosilac tog projekta, međutim, grad Pirot ne može da sprovodi to, nego sprovodi Udruženje Vizija i Udruženje MNRL iz Pirota. Ovaj projekat, mogu da kažem da to je inovativno rješenje. Znači, to rješenje ne postoji u, da kažemo, u Republici Srbiji. To je kao jedan pilot projekat koji traje 12 mjeseci, s tim da, znači, on će poslije toga, ukoliko se pokaže uspješnim,
a mi se nadamo da hoće, da hoće, taj projekat će da ima neku održivost u narednom periodu, sad mogu da kažem da će biti trajna održivost, ali se očekujemo da taj projekat se nastavi, znači, u narednom periodu. Samo da objasnimo i da se projekat bavi inkluzivom i uključivanjem, je li tako, dece sa smetnjama u razvoju u obrazovni sistem? Jeste, znači taj projekat je kompleksan projekat, on je malo veće vrednosti, on se pre svega bavi decom sa smetnjama u razvoju koje pohađaju redovno, da kažemo, redovne škole, znači ne specijalne škole, nego redovne škole. I pre svega je, da kažemo, namenjen deci osmog razreda koja pohađaju nastavu po programu IOP 1 i pre svega IOP 2. A šta je sad ovde tu problem? Problem je što veliki broj dece završi osnovnu školu po ovim programima IOP 1 i IOP 2, sad ovde ispred sebe nema ove statističke podatke, mi imamo one zvanične podatke, međutim, da srednju školu upišu samo mali broj te dece, znači ni 50%, nego mnogo manje, znači ako završe, ne znam, 20 deteta, njih možda 5-6 upišu samo srednju školu. Koliko je važna tu pomoć i roditelja? Zapravo su i roditelji ti koji su najviše uključeni u ovaj projekat, je li tako? Jer su oni koji odlučuju šta će dalje biti. Ovde, znači ja sam, mogu samo kažem u okviru ovog projekta, ja sam samo koordinator projekta. Znači ja sa tom decom ne radim, nisam stručan, ja sam ekonomista, znači rade tu opet tim psihologa, pedagoga, defektologa, pre svega iz udruženja MNRL, ovim ovu priliku koristim da ih pozdravim i da im čestam za sad uspešnom radu i sada, uglavnom to su ženu, da kažem, u tom timu i znači ti psiholozi, pedagozi, defektolozi, znači oni razgovaraju sa roditeljima, ukazuju im način da naznače obrazovanje za njihovu decu, rade kasnije sa tom decom, rade sa roditeljima, rade razne radionice gde ih oni ubede, znači da kažem sada ubede, da za njihovu decu najbolje da one završe ne samo osnovu, nego završe sutra i srednju školu. E sad tu imamo velikih problema, mislim, uglavnom su to deca iz nekih siromašnih porodica, imamo decu koje žive na selu i tako dalje, mi se snalazimo, znači imamo decu sa sela, pa kad treba dođu na radionice, mi ih, ako u budžetu nije predviđen prevoz, mi našim kolima idemo, pa ih dovozimo u prostor inkluzivnog centra, pa ih vraćam, tako dalje. Do kada će trajati ovaj projekat i njegova vrednost? Rekli smo da je 12 meseci. Taj projekat je 12 meseci, znači i on je krenuo 1. juna, znači završava se 31. maja, s tim što sam rekao da će taj projekat najverovatnije imati održivost, da će onda se nastavi da se realizuje u kasnijem periodu, jer smo videli da je potreban, da kažemo, deci i roditeljima. Ovaj projekat, da kažemo, neki sada opet, kažemo, opet ima puno ljudi angažovani, znači ja ću da kažem da to je 25.000 švajcarskih franaka, nikakva nije tajna, ali to opet ima tu mnogo ljudi angažovano, ti ljudi treba da prime platu, treba, znači to nije samo razgovor s tom gde su radi razne ankete istraživanja, onda se materijal u krajnjem slučaju, pa data, deci, tako dalje, znači da ima tu puno nekih troškova koje su predviđene ovim projektom. I ovo za kraj samo da kažemo, dakle, glavni cilj jeste da se deca uključe u obrazovanje koje kasnije dolazi posle osnovne škole i da će najverovatnije Gradska uprava Pirot biti jedna među prvima koja će upravo ovakav vid inkluzije, to jeste dece sa smetnjama u razvoju, uključiti u, da kažemo, redovne tokove obrazovanja. Pa da, to je pilot projekat i treba, znači mi smo sada prvi, znači Gradska uprava, sad ne mogu da budem sada Gradska uprava, znači Grad Pirot će biti jedna prva, znači lokalna samouprava u Srbiji koja ima ovakav servis. I samo da kažem, ovaj servis ne menja samo ovim učenicima, odnosno deci, nego ne menja ni nastavnicima, znači u sklopu ovoga ima organizaciju nekih obuka, seminara za nastavnike, za rad po IOP-u. Sada nas ova situacija sa koronom se malo ostavila neki problem, pošto su zabranjeno tako seminar, je bilo predviđeno da sada tokom decembra meseca bude seminar za nastavnike. Mislim, ne jedan, nego dva, ti seminari će biti tokom trajanja realizacije ovog projekta, samo čekamo sada da se... Možda će biti i online. Pa dobro, mi hoćemo ipak više onako živa reč da se oni vide sa predavačima, znači da može neko da pita, da se vidi, znači da su neki primjeri dobre prakse, tako dalje. Tako da, to je to što imam da kažem. Hvala najlepše na ovom razgovoru, svakako vidimo se nekom drugom prilikom i pratit ćemo realizacije svih projekata koje realizuje Udruženje građana Vizija. Hvala vam što ste me pozvali.